Vrata kamena. To sam ja. Pusti me. Hoću da uđem u tvoju unutrašnjost. Da pogledam naokolo. Da te upijem kao dah. Odlazi, kaže kamen. Čvrsto sam zatvoren. Čak razbijeni na komade, bit ćemo čvrsto zatvoreni. Čak smrvljeni u prah, nećemo nikoga pustiti. Kucam na vrata kamen. To sam ja. Pusti me. Dolazim iz čiste radoznalosti. Za nju je život jedina prilika. Želim da prođem tvojim dvorcem, a zatim posetim listi kaf vode. Malo vremena imam za to. Moja smrtnost mora te uzbuditi. Ja sam od kamena, kaže kamen, i svakako moram sačuvati ozbiljnost. Odlazi odavde. Nema mišića za smeh. Kucam na vrata kamena. To sam ja. Pusti me. Čula sam da su u tebi velike, prazne sale, neviđene, neopisivo lepe. Gluve, bez eha bilo čijih koraka. Priznaj da i sam malo o tome znaš. Velike i prazne sale, kaže kamen, ali u njima nema mesta. Lepe su, možda, ali izvan ukusa tvojih jadnih čula. Možeš me upoznati. Poznavati me nećeš nikad. Čitavom površinom okrećem se prema tebi, a čitavom unutrašnjošću na drugu stranu. Kucam na vrata kamen. To sam ja, pusti me. Ne tražim u tebi utočište za večnost. Nisam nesrećna, nisam beskućnik. Moj svet vredan je povratka. Ući ću i izaći praznih ruku. A kao dokaz da sam stvarno bila neću dati ništa, osim reči, kojima niko ne veruje. Nećeš ući, kaže kamen. Nemaš čulo učešća, ni jedno čulo ne može ti zameniti čulo učešća. Ni pogled, izošten do sveviđenja, ne vredi ti ništa bez čulo učešća. Nećeš ući. Imaš jedva zrno to čula, jedan njegov začetak u obrazilju. Kucam na vrata kamena. To sam ja, pusti me. Ne mogu čekati 2000 vekova da uđem pod tvoj krov. Ako mi ne veruješ, kaže kamen, obrati se listu. Reći će ti što i ja. Kapi vode, reći će ti što i list. Konačno, pitaj vas iz sobstvene glave. Smeh me obuzima, smeh, neobuzdani smeh kojim se smejati ne smem. Kucam na vrata kamena. To sam ja, pusti me. Nemam vrata, kaže kamen.